Pa dobro, šta da vam kažem, ja sam stvarno očekivao iskreno veći otpor ekipe iz Kipra, sa Kipra. Znam da je njima verovatno malo teže, oni dolaze iz neke tropske klime gde je preko 30 stepeni u ovaj naš minus ovde i sigurno da im nije bilo lako da se aklimatizuju u dva dana. Naravno, prezadovoljan sam pobedom, prezadovoljan sam posetom, prvenstveno drago mi je da nastavljamo da pišemo istoriju odbojkaškog kluba Novi Pazar, eto sada i sa tom prvom evropskom pobedom. Bilo bi lepo da i na Kipru slavimo i da prođemo dalje i da igramo sa Paokom posle toga, ali siguran sam da neće biti lako. Siguran sam da i nas čeka tamo dugačak put i drugačija klima, drugačija atmosfera od ove ovde pred kojom je bilo zaista divno igrati. Zahvalio bih se svim navijačima koji su nam dali vetar u leđa, što se kaže, i eto, ispalo je na kraju ovako kako je ispalo, ubedljiva pobeda. Zadovoljan organizacijom? Naravno, da, naravno. Prvo bi se zahvalio Odbojkaškom savezu koji nam je poslao ovu podlogu da sve ovo izgleda još više evropski. Ovo je sigurno na nivou organizacije svih i evropskih i svetskih prvenstava, svetske lige. Tako da je sve to upotpunilo
naravno svi ljudi iz kluba koji su tu naša pomoć, naravno zahvalnost i njima. Nadam se da ćemo i dalje igrati ovako lepo i borbeno, a onda će i rezultati, verujem, biti dobri. Pa u suštini mi smo već par nedelja onako smo pratili pomalo te njihove utakmice. Znali smo od koga možda nas očekuje najveća opasnost, znali smo da dobro serviraju. Takođe smo znali da su malo na prijemu servisa slabiji i mislim da smo to iskoristili maksimalno jednim agresivnim servisom. Držali smo ritam igre uz naše raspoložene krajnje igrače, pre svega mislim na korektora Hamzagića koji je držao napad celu utakmicu. Jednostavno mogli smo da igramo dosta rasterećeno i da se skoncentrišemo na te neke elemente bloka odbrane koji su nam na kraju doneli veliku prednost. Uz ovakvu igru šta bi možda mogao da umre predvodnom ekipu da došli u drugi? Pa sigurno da će oni kući da igraju dosta rasterećenije, pogotovo što sad više nemaju šta da izgube. Imamo veliku prednost 3-0 i verovatno oni na domaćoj sali se osjećaju prijatnije. Sigurno da nas ne očekuje lagan meč, ali ja se iskreno nadam da ukoliko ponovimo ovakvu jednu igru, da možemo i tamo se nadamo povoljnom rezultatu.